Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Dobro jutro, gledate jutarnji program. O muzici pričamo u narednim minutima, tačnije moji gosti DJ-evi Igor Orlovčić i Andreja Marjanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Jeste sinoć puštali neku muziku ili ove narednih dana? Jeste se naspavali pre svega? Ja nisam ni spavala, pošto je meni normalno da zaspam oko 6 ujutru, a ovaj program kreće od 7, meni je lakše bilo da ne spavam večeras. Ja juče nisam, ali subota i nedelja ujutru jesam. Da. Ima li posla i što vi volite ovako kada je muzika u pitanju da puštate? Kako reaguje publika? Pa ja lično najviše volim neki deep tech house, malo tvrđi zvuk, ali imala sam priliku da radim i komercijalnije žurke, sad sve zavisi od kluba, od mesta na kom radim, bilo je svega. Igore? Pa ja standardno volim trance, to s time sam počeo, ali sad već uveliko radim i techno, tech house. Tako da sam se sad skroz orijentisao na to i trance onako malo slabije, ali ima i to. Publika igra, uživa, ili se primeti kada je malo posustane, pa bi onda ovom neki brži ritam ili kako to ide kada ste... Pa to zavisi više vreme, zavisi više koje vreme si dobio da radiš. Znači, zna se, onako, otvara žurku, naravno da tu je malo još ono skupljanje ljudi, pa dok se malo popije, dok se malo atmosfera podigne. E, već tamo negde oko dva, to je već udarno vreme i tu baš moraš da budeš ozbiljen. Ti si oko 8 meseci. Pa da, radim oko 8 meseci. Otkuda interesovanje za... Pa zanimala me muzika od uvek, samo što sam se malo plašila da se upustim u taj cijel svet, pošto uglavnom muškarci se bave DJingom i onda sam konačno odlučila i rekla krećem i eto, počela je. Kako si prihvaćena? Da li te to uopšte, nešto znači ili ideš svojim putem i pa, muškarci vladaju? Super. Pa ne vladaju, ne? Ali ima mesta za sve koji se trude, ja verujem. Ali eto, na početku sam, za sada sam baš zadovoljna, za sada je super. U Pazovi niste nastupali, u Inđi da? Ja jesam u Pazovi, u Frencu, lokal, mislim da je Nova Pazova u pitanju, da, nekoliko puta sam čak bila. Igore? Ne, Pazovi nisam. To nije dobro. nije, ali možda će biti. Ima li konkurencije, ima li zavist, ima li... Ima svega, kao u svakoj profesiji, normalno. Kako to rešavate? Jel razmišljate uopšte o tome? Ne. Jednostavno dođeš i dobro to odradiš i onda mogu samo da priču o tebi, mislim. Kako je sa lokalima? Kad treba da čuju za vas, da pošaljete ponudu, mnogo je DJ-eva? Pa najbolja... Mislim, ne najbolja, nego jako dobra reklama i Facebook i sam internet. Ljudi kada vide da se nešto dešava, zainteresovani su. Preporuka kada negde dobro nastupite i odradite celo večer, onda uglavnom idu neki pozitivni komentari. To je takođe bitno, eto. Dobro, dosta je bitno i da poznajete ljude, da ste u celom tom svetu. Ja uvek rado preporučam nekog mog kolegu, isto se meni dešava. Sve je bitno, iskreno. Prilazili gosti da te nešto pitaju? Da, previše. Kako rešavaš taj problem? Pa ne rešavam ga, nažalost, pošto sam pristupačna. To bi gazda trebalo da reši, obezbeđenje. Da, gazda bi trebalo da reši, ali ja sam otvorena uvek za neku priču, nažalost, volim da porazgovaram. Ponekad ne mogu ni da radim, ali ljudi nekad ne shvataju da smo mi tu da radimo, a ne da pričamo. I tako dešava se svašta. Treba da ste skoncentrisani na ono što puštate i na muziku, a eto, prilaze pa vas. Naravno, da. Sva što pitaju, ajde kad je kolega, pa i nekako, da. Pa se slobode. Pa da, ali ono, kao saslušajmo, kažeš, sad ću samo da urim prelaz, znaš, kaže se s tebe. Da, neka samo trenut. I onda on nastavi, znaš ovo, da. Dobro, ali opet treba da se skoncentrisani, ljudi možda nemaju obzira prema. Nemaju osjećaj, kažem, već dosta i popiju i onda hoće nešto, možda je taj kompliment, možda neku pesmu i raspričaju se, ali nisu svesni da mi radimo, da ipak samo ne stojimo bez veze tu. Hoćemo malo i o Uljezu, to je sajt na Facebooku, 2008. godine postoji. Tako je, da, još uvek mi postojimo, udruženje Ljubite elektronskog zvuka, radimo žurke, radili smo festival za 1. maj, doveli smo dva stranca bili, Vizi Noisa, Ultra Voisa, malo nas je vreme bilo omelo, ali dobro je prošlo, okej. Radimo, imamo naš klub Illusion, on je u Lominoj broj 14 kod na Zelenom vencu. Doduše sad već i zatvaranje te klubske sezone, tako da ćemo sad žurke raditi na Makišu, Ada Ciganlija, to je u nekoj šumici, tamo imamo prostor gde pravimo već 3 godine tu neka dešavanja i bit će zanimljivo, da. Jesi ti, Andrija, imala prilike malo da budeš u nekom festivalu? Još uvek ne. Pa festivali sad kreću tokom leta. Ja sam počela od prošlog oktobra, tako da još uvek nisam imala priliku, ali bit će, da, nadam se. Gde možemo da vas gledamo, slušamo, da dođemo? Ja, eto, kažem vam,
Illusion, on sad još malo zatvara, bit će to na Makišu, KPTM, tako, 3 doc klub i tako. Andreja? Ja ću ove sezone verovatno biti u Crnoj Gori, sad koliko, možda mjesec, dva vidjet ću, ali eto, otprilike Crna Gora. Radite i privatne žurke, gledalci mogu da vas angažuju, da se dogovorite. U pitanju je tako muzika koju vi puštate. Ima li nekih želja da to bude nešto drugo što vi možda ne puštate? Pristajete li na to ili ne? Pa ali, ja lično mogu da korigujem u smislu deep tech house, ali prosto domaću muziku, na primjer, ne puštam i ne ulazim u tako neke stvari. Da. Dotle ne idem, ali za saradnju jesam, ako je to meni lično u redu. Ima baš dosta DJ-eva koji radi sve, pa onda nema ni potrebe da i mi toliko ulazimo. Bez u nešto što ne volimo. Što biste možda mogli lepo i da zaradite? Pa najbolje se zarađuje kad se radi domaća muzika, da. Da, ali ne, ja to ne mogu. Nema tu satisfakcije, nema uživanja i onda... Znači, za neku drugu muziku da i ne pitam. Ne, nikako. A i niste želili da eksperimentišete ništa kada je neka druga muzika u pitanju? Pa nemoš tu, mislim, nemoš se eksperimentiš. Ja sam jednom u Crnoj Gori čuo DJ-a kad je pustio ovog David Getu i Mileta Kitića Plava Cigunko. Eto, znači može i to? Ma to je bilo strašno. To je bilo strašno. To je pakao. Ne ponovilo se. ne, to je... pobednik vremena, majka. Kakav savjet dajemo svim onim omladini koje nas gleda i koja bi želela da bude DJ? Da se bavi DJingom. Tako je. Pa moj savjet na duže staze je da se ne odustaje, da se konstantno ulaže trud, da se napreduje i da se fokusira na sebe, da se ljudi se često opterećuju komentarima i gledaju druge, ali ja sam za to da se samo gleda pravo i da se trudi. Eto, otprilike to je to. Igore? Moj savjet. Pa moj savjet je da isto da se trude, da budu uporni, da slušaju konstantno setove drugih DJ-eva i da rade na sebi i eto, snimaju setove, da koriste Mixcloud, Soundcloud i... Kada dođu kolegi pa vas slušaju? Jel zameraju? Šta kažu? Načulje dobro uši da čuju grešku. I da, vole da zameraju. Naravno, ako nešto. Znaš kao ovdje ti pobeglo malo... Ili ovako, samo da ti pokažem i onda uzme. I onda da, bilo je toga. Malo je profesionalno opterećen. A vi kada ste negde, dobro, to se i vama dešava, da čujete, do duše sve se to čuje. Naravno, uoči se greška. Ja čujem sve, ali lično ne volim da komentarišem, jer pre svega gledam i atmosferu i samu muziku i nisam zlonamerna. Čujem, ali ne bih nikad volela da pričam. Mislim, prosto nije najbitnije ta greška, verujem. Da, to čuje se, mislim. Radiš taj posao, znaš, znači, znam i kad sam ja pogrešio, ako volim da čuješ neku drugu. Jesmo napredovali kada je muzika u pitanju i kada su instrumenti u pitanju i ploča se još koristi, to je zanimljivo. Da, žive su još uvijek, da, ploče. Rijetko da, ali koriste se. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa, želim vam puno uspeha, dođite malo do Stare Pazove ili okoline, da uživamo uz vašu muziku. Hoćemo, hvala. Dolazim negdje ovdje, najavit ćemo sve tako. Hvala lepo. Hvala.